Iskoristit ću priliku da vam postavim jedno važno političko pitanje. Gospodin William Walker, čiju istoriju znamo na ovim prostorima, juče je na neki način podržao stvaranje Velike Albanije, odnosno ujedinjenje svih teritorija na kojima žive Albanci, ako se to tako može tumačiti. Kako to komentarišete, s obzirom na to da smo videli da će gospodin Ahtisari i Madeleine Albright najavljuje se biti u timu Prištine u narednim pregovorima sa Beogradom? Ovo je veoma važna vest za sve nas i to ne bi trebalo propratiti kao dnevnu novinsku vest. O ovome ćemo tek da razgovaramo. Na svim nivoima u Evropi i svetu nije William Walker tek tako nešto izgovorio. William Walker je precizno i nedvosmisleno rekao da ima plan, da ima projekat za ujedinjenje Albanije, Kosova i takozvane albanske dijaspore. De facto, za stvaranje Velike Albanije. Zašto je ovo velika i važna vest za sve nas, a što čini mi se nismo dovoljno pažnje obratili? Obratit ćemo. William Walker je bio neko ko je predstavljao nezavisnu i objektivnu misiju, razume se po znacima navoda, Organizacije za evropsku bezbednost i sigurnost. Ali su nas ubeđivali u to. Ne zaboravite, slučaj Račak, fabrikovan. Posle toga je i Milan Milutinović bio jednim delom optuživan za to, pa se ispostavilo da nije bilo nikakve odgovornosti, jer ne možete na fabrikovanom slučaju nekoga da osudite. Ali ne zaboravite, to je bio kasus beli. To je bio razlog, to je bio povod za sukob. To je bio razlog, to je bio povod za rat. Sve je krenulo od laži Williama Walkera. To je taj čovek koji danas otvoreno pokazuje da je on u stvari velikoalbanski lobista. Pa to je isti čovek zbog kojeg ste provodili agresiju na Republiku Srbiju. To je isti čovek. To je isti čovjek koji se zalaže za Veliku Albaniju i koji to danas otvoreno kaže, on to više ne krije. Pa čekajte, Ahtisarija ste dovodili kao međunarodnog posrednika koji je trebalo da bude nezavistan, koji je trebalo da ponudi nešto što je objektivan plan za rešenje problema između Srba i Albanaca. A danas vam je u albanskom timu. Pa šta nam to sve govori? To nam govori da je sve od početka bilo usmereno ne protiv Miloševića, ili svakako ne samo protiv Miloševića, već pre svega protiv Srba i protiv Srbije. I sad za to imamo krunske dokaze. Sad za to nije pisanje naše štampe. To više nije pitanje da li to neko od nas misli. Oni su sami te dokaze ponudili. Pružili ih kao na tacni. Pa to znači da sutra opet treba da verujemo u nekakve nezavisne, tobože i objektivne međunarodne organizacije čiji će predstavnici najviši, na najdirektniji, na najbrutalniji, na najflagrantniji način da se zalažu za Veliku Albaniju. A njihovi izveštaji su bili, ponavljam, kasus beli za rat. Za rat. Ajde, to je nazav. Dakle, to je bio kasus beli za najdirektniji napade na Republiku Srbiju. Kako će to su... A mi ćemo o ovome da počnemo da govorimo na svakom mestu. Ne mislim da ćemo mi moći da vratimo stvari unazad. Nećemo mi moći da nateramo ni Ameriku, ni 23 zemlje Evropske unije da povuku to priznanje. Ali slušajte, sad danas imamo nešto što nije mala stvar. I ako pogledate najveće, ne bitke, već dugoročne borbe, dobijali su oni na čijoj strani bio moral. Ja mislim da ovo sada potpuno jasno svima. Ovo je veliki slučaj. Ovo je važan slučaj. Ovo je toliko važan slučaj da od ovoga nema odustajanja. O ovome sada mora da se govori. Ovo sad postaje potpuno jasno. Dakle, oni su od početka imali u glavi stvaranje Velike Albanije, a ne borbu protiv tobož terora nečijeg režima. Sve je bila izmišlja, sve je bila fikcija, sve je bila njihova izmišljotina. Sve je imalo samo
dovoljan politički razlog, Leibnizov dovoljan razlog da bi se Srbija napala i da bi se otkinuo deo njene teritorije. I to sa Walkerom neće tek tako proći. Nema mesta u svetu gde o tome nećemo da govorimo. Nema mesta u svetu gde o tome nećemo da govorimo. Ne postoji takvo mesto gde se o tome neće pričati. Jel to taj čovek iz OEPS-a, na stranu što je bio u Salvadoru, na stranu što je, da li je, koliko je bio i kako se angažovan od Američke obaveštajne agencije, je li moguće da ti čoveče koji si nam govorio da si neutralan i objektivan se danas zalažeš za veliku Albaniju? Još kažeš da imaš rešenje kako da se to provede. Jel nam to opet pretiš? Sa kojih sad pozicija? Nemoj više da nam pretiš. Nemoj više ni ti Walkeru, ni bilo ko drugi da nam pretiš. Nici si ti tako jak, nici smo mi tako mali i slabi. Kao što je nekad bio slučaj. A pri tome ne želimo da se nadjačavamo sa bilo kim, samo ne mogu da verujem. Prosto, meni u glavu ne ide da čovjek koji je bio šef OEPS-a, postavljen, ceo svet se zalagao za to da on bude tu postavljen, da nam pokaže da konačno eto, ima kontrola na tim šta tobož Srbija radi na Kosovu i Metohiji. Pa šta Srbija radi, imali smo kontrolu. Šta je on radio, pravio veliku Albaniju. Evo to sad vidim. I to uopšte ne kriju. Taj bezobrazluk ide do tih granica da oni to uopšte ne kriju. Borit ćemo se. Oni su i dalje svi zajedno mnogo snažniji nego mi, ali ponosan sam u činjenici, zadovoljan sam zbog činjenice da je sada svakome u svetu potpuno jasno na čijoj strani je moral. A ne zaboravite, ne postoji ništa važnije od toga. Ne postoji ništa važnije od toga. I uveren sam da će dobar deo ljudi početi da razumeva šta se dogodilo. Pa makar da to imamo za budućnost. Pa makar da uvek možemo da govorimo kako i na koji način je neko i zbog čega napadao našu zemlju. Taj moral je pobedio u Drugom svetskom ratu, ostalo. Pa ja mislim da ništa drugo, sem velike snage, ogromne hrabrosti i odlučnosti, ako imate 900 dana opsadu Leningrada i da neko izdrži i bez hrane i bez vode, i pod najtežim mogućim uslovima, ako posle pada Smolenska i posle prodora dole u južnom delu preko Minska i beloruske teritorije, vi uspevate da se stabilizujete i napravite veličanstvene pobede Kursku, Staljingradu, ja mislim da to govori da narod svojom odlučnošću i svojom snagom može uvek mnogo toga da uradi. Druga su vremena, nama je potreban mir i stabilnost, ali mislim da politikom koja neće biti dodvoravanje, ali politikom koja neće biti ni pokušaj da sebe prikazujemo mnogo jakima i silnima, već jednom racionalnom politikom, ali na moralu zasnovanom politikom, možemo da ostvarimo svoje ozbiljne političke ciljeve. Hvala vam.